Bodi z nami, stopi v naše življenje in nas odreši. Prosimo po Kristusu našem Gospodu. Iščite, kar je zgoraj, kjer Kristus sedi na Božji desnici. Aleluja. Luč je zasvetila pravičnim temi, aleluja. Luč je zasvetila pravičnim temi, aleluja. Za moje življenje, ja prihajam iz jedne družine, ovako malo miksane. Oče je bio komunista, bio je neki ovako funkcioner, a majka mi je koliko je mogla, prenosila mi je vjeru. Evo, mi smo ovdje kao ovi koji tu na Fužinama dolaze da prodaju krompir, sam čuo. Onda kaže, prodajmo krompir, prodajmo krompir, a mi ništa ne prodajmo ovdje. U kojoj smisao ima tvoj život? Zašto živiš? Evo, i vidimo da sve filozofije i sve religije su nastale kao odgovor na ovo pitanje. Dragi Fužinci, pozivamo vas na Rusijanov trg. Se dogoditi danas nešto nevjerovatno. Pogledajte nas koji ispadnemo budale za vas, se deremo, plešemo, ali mi smo u stanju za Jezusa Kristusa koji je spasio nas život. Hoćemo ispasti još veće budale, ali te zovem, te molim, dođi. Pojdite i ostanite mojim bratom. Pa nema smisla života, to je pobjeđeno. To je Kristova smaga. Sam sa vama, evo ja sam sa vama. Jer je Kristus ustao od mrtvih. I ova vijest, ova novica je za tebe. Pojdite i ostanite moji. Za tebe koji imaš raka, koji si u grezima, koji trpiš, koji si žalostan. Dođi, siđi s nama, riskiraj malo, znam da smo u Sloveniji. Ništa nema za džabe. Gospodin ti daje gratis, bez para. Galileo, gledajte, ja sam.